Gledao sam neku emisiju, Charlie Parker, najčuveniji saksofonist, umro sa 30, ne znam koliko godina, od heroina, mislim, užas. I sad oni su išli, non stop su na turneji cele godine, 360 dana, mislim. Od 360 dana, oni su 340 dana na turneji. Ne znam za izvoza, non stop su u vozu, ceo ide orkestar. Ali su oni njega prokljuvili da je on najbolji, zaista jeste bio je. I sad on je solo, jel, ovi su band. Cepa, on je solo igrač. Sad je on toliko i narađen i umorni. Mislim, ne izlazi iz voza. Jebi. I priča deda, jedan koji sad imam, koji je živ, ima 80 godina, koji je sedeo pored njega. Kaže on, šef orkestra mi je dao iglu. I ja sam imao iglu, jer to je sada koncert, i ono, i masa je dole, igra ono, i treba solo na saksofon. Ja iglom. Charlie-a, i on ustane, matori, i razvali. On ga iglom, matori, drkne i ovaj ustane, probudi se i...